Verovatno mislite da vam je za divljinu potrebna džungla ili prašuma, ali možda vam je dovoljno i dvorište. U ovoj emisiji pokazat ćemo vam da i vaše dvorište ima divljine u sebi. Od kolonija mrava do minijaturnih čudovišta. I proći ćemo svakog od njih. Za početak uzet ćemo pčele, koje troše svoju energiju svakog dana. Onda tu su i ptice, koje sleću u dvorište, ali koje se isto tako plaše svakog pokreta ili zvuka. Kad tad tu se pojavi i koja mačka lutavica. One su kao tigrovi ove besne džungle. Ovo je dom i mnogim insektima. Teško preživljavaju. Ovo dvorište ponekad postane i njihovo groblje. Ali, postoje i neki koji prežive. Od prvaka u skakanju i plivanju imamo žabe. Koje se baš nakupe nakon kiše. Kad bismo malo zavirili ispod zemlje, videli bismo čudesan svet larvi rovaca. Isti takav svet, samo u zelenoj boji, vidimo i na listovima. I naravno, ako se upletete u mrežu, znajte da ste žrtva neverovatnih osmonogih lovaca paukova. Ali najlepši su gušteri, koji rade neke od najneverovatnijih stvari. Ako stignete da ih vidite. Tek smo zagrebali površinu. Ko zna šta nas čeka? Možda nešto ljigavo, možda čak i neprijatno. Ali jedno je sigurno. Biće fantastično.